Zato ove smrde kod tvora. A ne smrdi on. A ne smrdi on. To je velika razlika. Velika razlika. Nemo me razlačiti po ubeđanju. Idem reći. Kolega. Nina puši po prvi put u životu. Jel' ja bih seksa večeras? Ja. Ja. Raspićeš glavu i jebi. Jel' bih seksa večeras? Pitanje oče kod tebe bih seksa tamo. Zaspala, ubila se od alkohola, brate. Koga? Kod Vikija. Vikija se s Vikijem. Vikija se s Vikijem. Pa šta ti ono da još spavamo? Ona može dok spava, brate, nije sve jedno. Uđivaju krevet samo malo, bit ćeš ti, ništa seks, hoćeš da pričaš samo. Već vidim da je neba skinuo ovo za sljedeću žurku. Dejan pio, neko mi reče da si pio. Da, s Dinom. Pa što ima veze što je pio sa mnom? Kakav je hovoštana figura ustavno. Što ima veze što je pio brat sa mnom? Kak ima to veze? Nisu, kupali. Kako je to ima veze što sam pio s njim? Što sad ko? Upali smo se. Ko plaće tamo neko? Milica. Na Milica Krmauča. Da, Milice, da, sisaj ga više, brate. Meni sam se zaljubio u Orzu, što? Evo ti saš mi pepeo na stopa. Ko? Od kad deki pije? Rekao je da će za novu godinu. Pa rekao sam, ako večera ću da se zagrem. Znači, 30 milimica. Propasti smo čovjek. A ja mu čuvam piva tamo. Ne, jako divi. No, interesno. A ću da uzmem sve da popijem, jebe sam ti. Ne. Pa ću tako da vas isprebijam sve, duže. Nekom lopatom. Ja šta ćeš? Nekom mervom iz ekonomskom. Zamišljam, pijen Đedović, počinje emisija. Ono, znaš, novinar, ono Đedović sedi za stolom, on glavni. Znaš, kad sam Miću posle tri piva doveo do predinfarktnog stanja, druže, vodim ga da ga reanimiraju. Ne, pišao pođe. Gazmenica. Pio ja. Napio se i popio. Dva puta sam tri puta sam u zadruzi tri popio po tri piva. Jednom sam Miću doveo do predinfarktnog stanja, za malo bio nisam. Haos državnog obezbeđenja, skako na mene hteli ga vodu u zatvor. Ekserima te gađa. Ekserima, kupkama, pogodio Filipa Đukića i Natašu koji se jebu iza mene. A ja se samo sklanjam, vičem u mrimatori. Sjećam biti. Sjećaš se? Onda. Zapišao sam ga gdje ga. Stisneš. Ne znam, Bog. Daj stisni, ne mi jeba, da gasim cigare. Baci je pod papuću. A boci izgazi dono, svakako. Onda sam ga zmenka zapiškio. I treći put sam prebio Brendona. Majke ti. Bože, Brendona. Nemoj piti ove sezone, mislim da bi ja prvi dobio pesna. I uzem sve stvari, nabio na kravlju balegu pa prebacio lopatom. Lopatom prebacio balegu preko, iscedio mu sve losione, sve. A njega odveli u zatvor. Ajde, laku noć. Sve losione, Čadim. Laku noć, sve losione, kreme, mu iscedio, hranu, hranu mu pobacu svu, na kravlju balegu, garderobu svu i lopat uzmem i bacao ona govna sa strane, stavljao preko garderobe. Jebem li to. Nemoj piti ove sezone, brate, bar dok sam pored tu. Kaže, ako budem pio ove sezone, prvi ću najebat. Da, ako ja budem pio, onda je ugasno. Odvalit ću kao zvuk.